Narodna biblioteka u Jagodini je imala, to jest veliki broj ogranaka. Ogranci su počeli da se otvaraju između dva svetska rata i u trenutku kada smo došli na ideju da uradimo ovaj projekat, Narodna biblioteka u Jagodini je imala 16 seoskih ogranaka. Međutim, 90. godina, nakon ekonomske i sve druge krize u našoj zemlji, ti ogranci se nisu razvijali i održavali. Te 2008. godine dobili smo poziv od gradonačelnika našeg grada da se dogovorimo šta ćemo sa seoskim ograncima. 2009. godine su proglasili godinom krize, tako da se ništa od toga nije pokrenulo, ali mi nismo odustajali. Mi smo znali ako nešto ne uradimo sa našim seoskim ograncima, sa našim seoskim bibliotekama, da ćemo ih zauvek izgubiti. I s obzirom da smo pronašli konkurs jedne organizacije koja se zove Electronic Information for Libraries, elektronske informacije u bibliotekama, koja je raspisala konkurs za inovativne projekte. Mi smo konkurisali sa našom idejom, sada već dobro razvijenom, i dobili smo nagradu od $30.000. To je bio početni kapital koji je nama otvorio vrata i lokalne samouprave i Ministarstva kulture Republike Srbije, a boga mi i drugih međunarodnih organizacija. Zahvaljujući toj nagradi, naša lokalna samouprava je renovirala za početak 4 seoske biblioteke. To su sad bila mesta sa novim policama, okrečena mesta sa novim knjigama. Imali smo veliku podršku i Narodne biblioteke Srbije, koja nam je iz svojih suvišaka dala veliki broj knjiga. Imali smo podršku cele bibliotečke srpske javnosti. Seoske biblioteke ranijih godina su bile kulturni centri. Održavale su se književne večeri, bili su šah klubovi i tako dalje. Nije bilo tih nekih servisa za poljoprivrednike. Mi smo smatrali da su poljoprivrednici ravnopravni korisnici naših biblioteka i rešili smo da posebnu pažnju obratimo njima. Da im budemo praktično na usluzi, kao što smo na usluzi i drugim korisnicima naše lokalne zajednice. Kada je počeo projekat i kada su stanovnici sela dobili kompjuter i internet, mnogima je to bio prvi susret sa kompjuterima, tako da smo se, čak i mladima, tako da smo se praktično susreli sa tim da imamo jednu populaciju koja je potpuno informaciono nepismena. I šta sad njima treba? Njima treba jedna obuka za osnovne kompjuterske veštine. To je prva usluga koju smo mi njima želeli da ponudimo. Druga usluga koju smo im ponudili, jer smo shvatili da se poljoprivreda menja, da vrlo često naši poljoprivrednici to ne prate, da nemaju mogućnost, da nemaju mnogo mogućnosti za edukacije, bez obzira što postoje i organizacije i poljoprivredna stručna služba, sve se to nalazi u gradu. A njima je vrlo često i da čuju kada su neke obuke, a teško im je i da dođu. Ovo je bilo idealno da praktično mi odemo kod njih. Znači, da idemo u seoske biblioteke i tamo da im držimo te neke edukacije. Pa smo se konsultovali sa njima, videli smo u kom selu se ljudi bave kojim poljoprivrednim biznisom, tako da kažemo, i onda smo zvali profesore sa poljoprivrednih fakulteta, zvali smo stručnjake iz instituta, zvali smo sve one koji su nam oni predložili, a oni su odlično znali ko su dobri stručnjaci iz kojih oblasti. I moram da priznam, u početku smo takođe imali problem sa tim. Prvi problem je bio što nismo dobro isplanirali vreme. Mi smo mislili, super, mi ćemo to da radimo na jesen ili u našoj gradskoj biblioteci, najviše aktivnosti ima u toku jeseni. Međutim, to je bila greška, jer poljoprivrednici su slobodni jedino zimi. Tek kad smo počeli da radimo na terenu, mi smo u razgovoru sa ljudima shvatili njihove stvarne potrebe. I onda smo maltene sve ono što je bilo u formularu promenili i radili smo praktično u zavisnosti od potreba te lokalne zajednice.
Moram da kažem da je potreba recimo sela i okolnih sela u Glavincima sasvim drugačija od potreba sela u Glogovcu. Ta predavanja, bez obzira koliko je u početku bilo teško objasniti ljudima da mi imamo dobru nameru, da posle toga ne želimo ništa da im prodamo, jer oni su bili veoma sumnjičavi, šta mi to u stvari hoćemo, pa zašto to radi biblioteka, pa šta nije to uloga biblioteke, u biblioteci treba da se menjaju knjige, pa šta sad mi njih da učimo kada oni tolike godine sve znaju. I onda prvi put kad su došli i kad su videli da u stvari to nije ono što im je ranije plasirano, dođite pa slušajte, onda ćemo mi to vama da prodamo ili tako nešto slično, kad su videli zaista našu dobru nameru, onda su naše sale bile pune, onda su sami dolazili da nam traže šta bi želeli da čuju. Mnogi su pokretali biznise upravo tako što su čuli neko predavanje u biblioteci pa im je palo na um, mogao bih ja tu parcelu tako da, to je dobar predlog i tako dalje. Pre svega rekao bih da je veoma važan u smislu da ja kao mašinski inženjer bavio sam se i bavim se svojom strukom. Ovo je nešto novo bilo za mene iz samog razloga što je bila stvar u biblioteci. Mene poljoprivreda kao poljoprivreda nešto nije mnogo interesovala, međutim, kada sam vidio šta sve može da se dobije od informacija, onda je za mene to bila jedna prekretnica i počeo sam intenzivnije da razmišljam o tome čime bi se ja to mogao baviti, a da to bude korisno kako meni lično, tako i možda široj zajednici. Posle određenog vremena ja sam zaključio da je borovnica kultura kojoj bi ja mogao da se bavim i da mogu da iskoristim svoje inženjerska znanja, znači u praktičnom smislu, bavit će se poljoprivredom. Jer poljoprivreda nije samo, obična obrada zemlje, već se, poljoprivreda kao što sve se menja, znači menja se i poljoprivreda i način gajenja biljaka. Tako da se, tu inženjerstvo dolazi do izražaja. Obzirom da sam inženjer, ja sam, iskoristio sva svoja znanja i napravio, jednu vrlo uspešnu plantažu. Biblioteka je organizovala određena predavanja, znači pozvala je renomirane predavače sa univerziteta, određenih struka, što je mene, tako obradovalo da se jednostavno biblioteka obraća visokoškolskim institucijama i traži znanja. I mi smo jednostavno, dobili, nas nekoliko, dobili smo vrlo dobre informacije, vrlo korisne informacije kako početi i šta raditi da bi ta, kultura kojom ćemo se baviti imala, jedan veliki uspeh. Dobili bismo, informacije o tome, kako treba da pristupimo poslu. Znači, kako početi posao. Znači, jednostavno, to je najteže u svemu tome. Ja koji to nisam imao, nikakve, neke posebne informacije, sem ono da sam gledao nešto na televiziji, znači, praktično pitam čoveka i kažem ga šta treba, recimo, prvo da dobijam, recimo, neku zemlju, kako da, recimo, krene da toga posle bude plantaža koju sam vidio, recimo, na televiziji. I onda mi čovjek praktično kaže, prvo treba uraditi analizu zemljišta, kako treba uzeti, uzorak, gde ga treba odneti, kad dobiješ rezultate, šta treba uraditi, ne bi li se, to poboljšao na kvalitet koji treba da bude, kako da se izaberu sadnice, kako da se posade sadnice, koje su recimo za navodnjavanje, kako da se postavi sistem za protivgradnu zaštitu, znači jednostavno kako biljke negovati, znači zalivati, prehranjivati, kako treba vršiti prskanje. To je jedan bio proces, znači to se ne dobija za 5 minuta ta informacija, znači ta informacija dobija, godinu dana sam ja skupio te informacije. Tako da biblioteka, bila ta koja mi je dala, tu prvu inicijalnu kapislu, da jednostavno dobijem tu prvu informaciju i da me usmeri gde ja trebam da idem ako hoću da napravim tu priču. Ja sam da postavio sebi cilj, da hoću da imam plantažu i da hoću da se bavim time. I da hoću da budem uspešan u tome, da mogu od te plantaže, da mogu naravno da lepo i živim. Kada smo 2012. godine ušli u jednu organizaciju čije je sedište u Americi koja se zove Beyond Access, imali prilike da se takmičimo na takozvanom sajmu ideja. I naša ideja je bila da dobijemo nagradu za još jednu seosku biblioteku, da otvorimo, to jest da
te neke servise, AgroLib servise, uvedemo u još jednu seosku biblioteku i mi smo tu dobili nekih $10.000, oni su 4 ideje nagradili, pa i nas. Dobili $10.000, iz Vašingtona se vratili sa tim novcem i otvorili smo još jednu biblioteku u Majuru. I tada su nam oni predložili da osim tih nekih predavanja sa tim najboljim stručnjacima uradimo predavanja gde će neki ljudi koji se bave poljoprivredom, na primjer, kao primjer dobre prakse da iznesu, znači da to čak ne budu najbolji stručnjaci, nego da budu obični ljudi, poljoprivrednici, da se otpočne jedan razgovor u biblioteci, a zapravo to se uklapalo u tu novu ulogu biblioteka, gde biblioteke treba da budu mesto okupljanja, razgovora i razmenjivanja informacija. Shvatili smo da bismo možda mogli da izađemo i na teren, pa smo išli na neka seoska gazdinstva gde su ljudi videli te neke na licu mesta primere dobre prakse. Projekat, znači AgroLib, koji je doživao, kažem, svetsku slavu, jednostavno inicijativa je bila da se putem tog projekta širi auditorijum, znači grada Jagodine i okoline, informiše o onome što sam ja sa mojim kolegama praktično postigao. Znači, mi smo nakon tih predavanja napravili svako svoju plantažu i uradili to što smo uradili i onda smo želeli da recimo podelimo ta svoja iskustva sa ljudima koji su možda zainteresovani. Pa je bila organizacija, proba je bila da vidimo recimo kako to izgleda u Jagodini, bila je prepuna sala, znači na naše opšte, da kažemo, zadovoljstvo. Nakon toga smo i u selima, okolnim selima, da kažem, organizovali istu tu priču, znači tribinu, gde je bilo, da kažem, opet je bila prepune su sale bile. Ljudi su jednostavno želeli da saznaju, znači dobiju nove informacije o nečemu što je bilo nešto novo kod nas. Jer ovde je, da kažem, kraj u kome se gaji pšenica, kukuruz, ne znam, je tako te kulture, krompir, za koje treba imaš 1000 hektara da bi napravio, ajde da kažem, neku normalnu zaradu, a ovde govorimo recimo o kulturi koju recimo radiš na 30 ili 50 ari, znači, a imaš, da kažem, primjer radi za 5 ili 6 godina, da kažemo 7, jednu, boga mi, da kažem, ozbiljnu zaradu, znači da može četvoročlana porodica lepo da živi od tog rada, na jednoj male parceli. Ja bih ispričala još jednu uslugu koja je veoma važna, a to je usluga online pijace. Mi je vrlo često zovemo i AgroLib pijaca. Zapravo, osluškujući potrebe naših poljoprivrednika, mi smo shvatili da oni vrlo često nemaju tržište i nemaju kome da prodaju to što proizvode. I onda smo pomislili, pa dobro, ajde da probamo, sve se prodaje preko interneta, pa ajde da vidimo, možda bismo mogli da im napravimo jedan sajt, da dobiju jednu stranicu, da se tu izreklamiraju i možda nešto prodaju preko interneta. Ispalo je da je to bila odlična ideja. Mnogi koji nemaju mogućnosti da imaju svoje sajtove, bave se poljoprivredom, starim zanatom, seoskim turizmom, su pronašli svoje mesto na našem sajtu. Ja bih ispričala jedan primer jedne žene koja se bavi asudžijskim zanatom. Zove se Ljiljana Vulić, ona je iz Starog Laništa i ona je jedna vrlo ambiciozna žena koja je ostala bez posla i rešila da taj neki zanat kojim se bavio njen svekar da ponovo pokrene. I krenula je, znači tražila je podsticajna sredstva od države, bila je u kontaktu sa tom nekom agencijom koja je pomogla, sve je uradila, išla je na sajmove zahvaljujući državi, ali ništa nije prodala. I onda je direktorka te agencije došla jednom prilikom kod mene i rekla: Vesna, ajde da stavimo ovu Ljiljanu Vulić na taj sajt, možda nešto i proda. I onda je odjednom nas je pozvala žena i krenulo je ovako. Mnogo hvala vama, mnogo hvala biblioteci. Ja sam najzad počela da prodajem i ja lepo živim od svog rada. Ranijih godina sam se bavio pčelarstvom, ali ujedno sam i korparstvom. Pravili smo sitne korpice, korpe bilo koje raznih vrsta. To je išlo isto tako, nosili su, preprodavali su
nama, naši strižilci, koji su nam nosili tu robu i preprodavali. S tim, evo sad, ovih par godina, unazad možda 10 i više godina, sve se to radi na internetu. Tako da, ja prodajem svuda po cijeloj Srbiji, pa i u inostranstvu prodajem našu robu. Nije samo što se bavim prstaštvom, nego bavim se i pčelarstvom. Sad ipak imam blizu 300 košnica, dosta meda prodajem. Ono što je veoma važno za razvoj jednog ovakvog projekta, gde bibliotekari nemaju to neko znanje koje su stekli u školama i fakultetima, jesu partneri. Jer uvek postoji neko ko zna. U ovim slučajevima to su partneri. Možda izgleda prosto neshvatljivo da biblioteka ima partnere koji se bave poljoprivredom, ali naš slučaj je pokazao da je to itekako moguće i korisno. Biblioteka je imala mnogo partnera, neki partneri više ne postoje, neki novi partneri su se pojavili. Naši prvi partneri su naravno bili lokalna samouprava, agencija, to jest mreža za ruralni razvoj, to je bio jedan projekat Ministarstva poljoprivrede Republike Srbije i Agencija za mala i srednja preduzeća i registrovana poljoprivredna domaćinstva, to je bila agencija lokalne samouprave. Nakon toga, kad je prestao projekat ministarstva i kad se ugasila ova agencija, biblioteka je potražila nove partnere, to jest nas su pronašli novi partneri, a to je Poljoprivredna stručna služba iz Jagodine, koja koristi naše prostorije i vrlo često se tamo drže predavanja. To je ono što sam rekla, ako ne mogu da dođu korisnici u grad, hajdemo mi u sela, a imamo odlične, tople seoske biblioteke, dobro opremljene, pa da ih iskoristimo i to zaista odlično funkcioniše. I naš novi partner jeste Opportunity banka, to je banka koja ima čitav jedan program za podsticaj poljoprivrednika. U selu postoji već dugo niz godina sa malim prekidom. Ajde tako da se izrazim, fenomenalno funkcioniše. Imamo gospođu Rušku koja to obavlja zaista izvanredno dobro, pa mogu da kažem da je nazivamo nekom vrstom čika pošter, jer ona, recimo, do seoskog domaćinstva odlazi biciklom, noseći knjige, brošure i tako dalje. Igrom slučaja, ja sam 1970. i 1971. radio u biblioteci, tako posle sam imao dobrih 40 i nešto godina prekid. Kada sam se vratio, ja sam se, eto, da kažemo tako, aktivno uključio, tako da koristim, recimo, ono sve što nudi biblioteka, a nudi za nas seljake, meštane, recimo, učenike, đake, pa i penzionere, nudi veliki spektar nekog znanja. Konkretno meni je to mnogo pomoglo jer se bavim, recimo, iz hobija voćarstvom. Tako da sam naišao, recimo, kako se gaji aronija u tim knjigama, sveskama. Ona nije zahtevna voćka i da nije bilo te naše biblioteke ili Ruške koja je bila aktivna sa ovom biciklom da nam donosi te brošure, ja to bi kasnije mogao saznao i mnogo teže. To u biblioteci, ove časopise koje dolazi za nas seljake, to je stvarno nešto idealno. A samo da napomenem da, recimo, u biblioteci našoj okupljamo se mi meštani kao seljaci, poljoprivrednici, okupljamo se i kao penzioneri, što je jako bitno, a o mladoj populaciji da ne govorim, mene je stvarno oduševilo to, jer oni tamo imaju, to jest mi imamo tamo 2 komputera i onda to izvanredno funkcioniše da ta deca školska ili čak da više i preškolska deca dolaze da se obučavaju na tim terminalima. Svake godine mi dobijamo izveštaj o radu svake biblioteke i mi imamo praktično uvid u to kako koji servis funkcioniše, da li ga treba menjati, na osnovu toga donosimo zaključak da li ga treba menjati, da li ga treba razvijati, da li ga možda i treba ukidati, na osnovu tih statističkih podataka, na osnovu razgovora sa bibliotekarima, na osnovu razgovora sa
predstavnicima lokalne zajednice, sa predsjednicima mesnih zajednica, zatim na osnovu naših nekih saznanja i naše intuicije, mi praktično razvijamo, menjamo, prilagođavamo taj projekat u zavisnosti od potreba naših korisnika. 2015. godine smo posebno imali priliku da se susretnemo sa kolegama iz cele Srbije i da pričamo o ovom projektu, zato što je Narodna biblioteka Srbije akreditovala ovu priču, pa kao akreditovani seminar smo gostovali po Srbiji i shvatili smo da mnogi imaju problem sa seoskim ograncima, sličan ili gotovo isti kao što smo mi imali. Seoske biblioteke u Vojvodini malo drugačije funkcionišu, prosto zbog toga što su tamo poljoprivrednici drugačije organizovani i mislim da su edukovani. U centralnoj Srbiji je svuda slična situacija, posebno na jugu zemlje. Mislim da se na jugu Srbije može primeniti ovaj projekat iz 2010. godine. Opportunity banka nam je pomogla da ovu priču pokrenemo i u Aleksincu i u Vranju. Ono što nedostaje kolegama da bi se ova priča pokrenula po celoj Srbiji jeste taj početni kapital o kome pričam, jer da bi se pokrenula cela priča potrebno je da se ima malo više para, da se otpočne ta priča, a posle toga i nije mnogo potrebno za razvoj, nije mnogo sredstava potrebno za razvoj projekta, jer to prosto posle toga postane sastavni deo usluga biblioteke. Ovo je projekat za jednog običnog malog čoveka koji traži svoje mesto u ovom našem tranzicionom društvu. A mi smo mnogima pomogli da upravo pronađu to mesto. Eto, našim entuzijazmom, našom dobrom voljom, naše seoske bibliotekarke su nam mnogo pomogle u tome. Da nemamo podršku i toliki entuzijazam naših seoskih bibliotekarki koje zajedno sa nama i uz našu pomoć mnogo rade, imaju odličnu saradnju, ne samo sa poljoprivrednicima, nego sa celom njihovom lokalnom zajednicom, naš projekat ne bi bio toliko uspešan. Uloga biblioteke je pre svega u edukativnom smislu. Znači, ponovit ću na početku, nije zamena knjiga i razmena, da kažem, štiva, već jednostavno razmena informacija. Znači, mi ovde dobijamo veoma korisne informacije i razmenjujemo informacije, sučeljavamo mišljenja naravno, znači razgovaramo o savremenim temama, znači koje nas interesuju. Znači, uloga biblioteke je i dalje, naravno da kažem, ta, znači, savetodavna. Biblioteke su potrebne svim članovima lokalne zajednice, potrebne su i deci, potrebne su i domaćicama, i naučnim radnicima, i poljoprivrednicima, biblioteke, čak i beskućnicima, imamo čak i neke vrlo uspešne projekte za beskućnike, za Rome i tako dalje. Biblioteke su ustanove koje mogu svoje resurse da ponude svima, bibliotekari mogu svoje znanje da ponude svima, jer svi mogu da pronađu neku informaciju bilo gde i na Google, ali pravu informaciju mogu da pronađu jedino u biblioteci. Ja bih mogla da preporučim projekat Biblioteke grada Beograda koji razvija Makerspace, jer zaista smatram da mi bibliotekari treba malo više pažnje da poklonimo deci i tinejdžerima, da im obratimo pažnju na to da je programiranje zanimanje budućnosti i na taj način da budemo od pomoći i školama i da budemo od pomoći i našoj državi, društvenoj zajednici, jer je to zapravo poziv koji se traži sad i koji će uvek da se traži i mi moramo preko tih makerspace-ova da reklamiramo programiranje kao buduće zanimanje. Preporučila bih projekat koleginice iz Požege koja je zaljubljenik u
dečju književnost, u radu sa decom. Ona je nedavno radila festival slikovnica i eto taj projekat bih preporučila kao primer kako najmlađe upoznati sa onim što će kasnije da im donese književnost.